Ono što mi je nedostajalo svih ovih dana, preko 40, to je ova šetnja Kejom ovde. Evo me danas prvi put koji je danas, zatim 7. maj. Pa još malo, pa će tata pred 2 meseca. Evo me ovde ponovo. Miševa, već počeo zelenilo. Ovo šiblje. Evo da prošetamo malo, da vidite kako je. Sad je negde oko 3. Ovako sam šetao ranije stalno, posle ručka. Danas prvi put, posle toliko vremena. Dolazi bolje, da se nadamo, ljudi. Ali čuvajte se.